Jel, dušo draga, je spakovala sve? Ja, das ist der Rest, Babo. Hajde, ostav to časkom tu i dođu ovdje sjedi. Ok, Babo. Eto, dušo draga, krenula si sada u novi život, ali babo hoće još nešto da ti kaže. Es kommt bestimmt wieder was Trauriges, Babo. Sad ćete živjeti zajedno, bit će normalno i svađe, bit će i smijeha, bit će sve. Ja, Babo, das ist normal, das gibt's ja überall. Jes, dušo, normalno, mora biti svađe, ali ne dozvoli da digne ruku na tebe. Babo, das macht mein Schatz nicht. Dobro, dušo, babo ti lijepo kaže, bidne digo ruku na tebe. Babo dolazi po tebe i da si kraj svijeta, babo će doći po tebe. Uvijek su ti vrata otvorena. Nema veze koliko imaš djeci, ako imaš ih 5, 10, dođi meni, mi ćemo ih zajedno odhraniti. Danke, Babo, gut, dass ich das weiß. A tako i ako te psihički maltretira, slobodno meni se javi. Ako primijetiš da nije ti dobro, da ga više ne voliš, da ti bude teško to sve, mene zovi i ja ću doći po tebe. Ja sam ti lijepo rekao, vrata su ti svaka doba noć otvorena. Aber Babo, wieso sagst du mir das alles? Zašto ti to sve govorim? Pa zato što babo nije digao ruku na tebe i tako neće niko drugi dignuti ruke na tebe. Neću dozvoliti nikad to. Danke, Babo, hab dich lieb. Volim i ja tebe, živote moj. Zato zapamti što sam ti rekao. Eto, dragi moji, ovo sam snimio zato što je se ovo desilo u Gradačcu. Potreslo je me, jel zato što tako se može mojim djetetu desit se, tako i vašim djetetu. Ne daj Bože nikome. Najlakše je dignuti ruku na ženu, to je najjednostavnije, zato što ipak žena je slabija nego muško, ali ipak je Bog nam dao ženu, da bude nam žena, da je volimo i da je cijenimo i da je poštujemo, a ne da je maltretiramo i da je tučemo. Zato stop nasilju nad ženama, sutra može biti vaša ćerka, majka ili sestra. A tebi, draga Nazima, da ti dragi Allah podari lijep dženet, a porodici sabur. Eto to od mene, ljubi vas, vaš Haj Babo.